priča o Krleži je jedan od onih zlokobnih mitova, kao dočekat će vas Krleža tamo i reće šta je okrenut, udarit nogom čovječe. I Krleža dođe i kaže, šta onda? Ja velim, evo sam ja vražio otrok, pa sam ja to mislio da vi to pročitate. Ma daj čoveč, šta? Dajte meni najprije ispričaj, šta si to napravio? Ja ispričam, veli, ne trebam čitati. A volio sam ga i volim ga još uvijek, jer mislim da je Krleža naš stav, naša misao, sve ono naše dobro, pametno, kulturno i kritično, da je pojam koji se zove Krleža.